Pa odrasto sam, moram da kažem, u jednoj siromašnoj porodici. Bili smo ja, brat i sestra. Živjeli smo u jednoj maloj kući koja nije bila adekvatno opremljena, bez kupatila i svega toga. Pohađao sam dve škole. Išao sam u muzičkoj školi u Lebanu i u osnovnoj školi u Bujniku. Harmonika je znači, ostala je moja prva ljubav, tako da kažem, s ovim da mi se ne ljuti žena. Međutim, zbog nedovoljnih finansijskih sredstava u smislu kupovina harmonike, što mi je naravno trebalo za dalje pohađanje škole, mi i ja i moja porodica smo odlučili da idemo u Nemačku, jer smo čuli da tamo daju neki azil, ne znam šta, i htjeli smo eto da probamo da pokušamo da obezbedimo nama bolji život. Kad smo stigli tamo, kad sam video kakav je život tamo u Nemačkoj, meni ipak naravno nedostaje ovaj život, naš balkanski da kažem. Nakon 6 godina došao je nama negativ, što znači da smo morali da napustimo Nemačku. Nakon povratka iz Nemačke zavio sam jedan hobi, tako da kažem, jedan sport, inače radi se o ribolovu. Tako slobodno vremeno ja, brat, ponekad i otac, uzimamo štapove i idemo tako čisto da smirimo glavu, da se realizujemo. Na svu sreću, preko profesora, raznih prijatelja i romske organizacije čuo sam za jedan projekat Nemačke razvojne saradnje koja realizuje jedan projekat u ovom smislu, znači digitalni marketing, što meni lično daje jednu, da kažem, nadu i da tu nije kraj. Nakon mog povratka iz Nemačke, znači ja mogu nešto što sam naučio u Nemačkoj ipak i ovdje u Srbiji da to i realizujem. Organizacija DIMAK mi je mnogo pomogla tako što mi je omogućila besplatnu obuku za digitalni marketing i osigurala jedan dobar početak. Sad je sve na meni. Projekat gdje smo učili programiranje i izradu web sajtova gdje možemo, znači, ne samo za naše firme, možemo i za inostrane firme taj projekat da realizujemo u smislu da kreiramo web sajtove za razne inostrane kompanije, naravno. Für mich ist es natürlich eine bessere Chance für eine neue Zukunft. Nakon obuke za digitalni marketing usledio je i grant, to jest laptop i software koji sam ja dobio, što je meni naravno olakšalo moje poslovanje, gdje sam nakon završene obuke, znači odmah je dobio jedan projekat na kome sam radio, projekat se još uvijek radi, bit će za koji dan i završen. Otvorio sam svoju firmu gdje, znači, mogu da pružim podršku ne samo našim kompanijama u vođenju digitalnog marketinga, nego i na inostranom tržištu. Ich kann nicht so schwer, ich kann es ja zeigen. Ja. Ich hatte eine Schulung. Ja? Brat nekad dolazi do mene, pita šta je ono, ja mu inače objašnjavam tako to. Super je život za sada, slažemo se svi, zadovoljni smo svi. S obzirom da nam je, da kažem, malo i krenulo s ovim projektom. Ovo je novi početak, zahvaljujući Nemačkoj saradnji i ja bih htio ovom prilikom da se zahvalim svim ljudima koji su radili na tom projektu. Ćao.